Gospodine Aleksiću, vi ste predsjednik jednog veoma uspešnog lovačkog udruženja koje i na nivou Srbije ima svoju poziciju. Vi važite za jednog od, da tako kažem, vrednijih, konkretnijih, uspešnijih predsjednika. Ovo je fakat i to je ono što meni daje, da tako kažem, još veću težinu u onom smislu da vas je sve ovo što se juče dogodilo uznemirilo, da to naravno niste očekivali i da nema gore, da tako kažem, informacije za lovce i za vas kao predsjednika od ovoga što se juče dogodilo. Ovako da vam kažem, ovo je zaista jedan slučaj koji svima nama pre svega nije doneo ništa dobro. Imamo velikih problema sada vezano oko toga da je jedno dete ranjeno u lovu, dete koje po svim znači, propisima ne bi trebalo da bude niti da učestvuje u lovu. To je veoma bitna činjenica u ovom momentu. Nemamo još uvek relevantnih informacija i od strane policije i istražnih organa šta se tačno desilo i kako je došlo do tog slučaja ranjavanja. Situacija je takva da je učestvovalo više lica u lovu, imali su uredne dozvole. U tom momentu je došlo do tog nesrećnog događaja kada je jedno lice, lovac, lovačko udruženje Ponišav je Pirot, pucalo na divljač, opet mogu da kažem na divljač. Koliko je godina on član? Pa ja ne znam u ovome. Dobro, ali pretpostavljam da... Pa nije mlad član, nije, znači... Upravo to. On je, znači, da u ozbiljnim godinama član je dugo vremena. Mogu da kažem da je u tom momentu pucano na divljač na koju, i za koju nisu imali dozvolu. To je nešto što mogu da vam kažem iz naših dokumenata koje smo mi izdali. Ta grupa je imala dozvolu da lovi, mogla je da lovi divlje svinje, u ovom momentu je pucano na srneću divljač. Mi sada trenutno znači, ne znamo kako je došlo do tog slučaja i do te situacije da je došlo do ranjavanja ovog dečka. Ono što srna je bila u pitanju, koliko sam čuo. Da, srna je pucana, ona je odstreljena kod nas i u hladnjači, takođe čeka ekspertizu. U ovom momentu mogu da vam kažem ono što je nama najvažnije, nešto što, što se kaže vesti povoljni u ovom momentu da je ovaj dečkić van životne opasnosti i to je u ovom momentu nama najvažnije. Sve ostalo što se tiče ove situacije daće glavno reč istražni organi. E sad, vi ste lepo rekli, vi ste rekli u početku da detetu to nije mesto. Odakle to detetu? Pa dete je po našim saznamenjima u lovu povao njegov otac koji je lovac, koji ima dozvolu za lov i tako. To je nešto što mi se trudimo da do toga ne dođe u lovištu. Imamo kontrole u tom smislu, neke, da kažem, kontrole su pokazale da se dešava to. Mi uvek u tom momentu upozorimo, odstranimo i decu i one koji su ih poveli iz lov, u lov. Tako da mi smo baš ovog kritičnog dana imali u tom delu lovišta kontrolu, bio je i upravnik lovišta i lovočuvar, ali nisu ih u krajnjoj liniji, da kažem, videli na tom terenu, jer teren je veliki, dođe do susreta i kontrole ili ne, tako da mi nismo imali informaciju da je dete u lovu, a imali smo kontrolu baš na tom terenu. Zar nije dete bilo pored oca? Gde je bilo? Mi čujemo da je gonio pse. Pa nije gonio, ne znamo mi šta će u krajnjoj liniji. Kako se to kaže, ne znam. Pa ne, kaže se da je on vodio pse, da li je u tom momentu on vodio pse sa sobom i šta se u tom momentu desilo, mi stvarno ne znamo dok to istraga ne pokaže.